Ja sam siguran da i do sada u velikim trgovinskim lancima se poštuje zakon o prodaji alkohola maloletnim licima, ali želimo i na ovaj način da još više pojačamo tu inicijativu, da o njoj što više pričamo, što više razgovaramo, da bude prisutna na svim mestima da je to moguće, kako bi izvršili pritisak i na one neke druge koji možda zakon koji sada postoji dosledno ne primenjuju. Kad smo se ovde našli sa medijima, mislim da smo se našli pre otprilike mesec dana i pokrenuli ovu priču, ja sam tada rekao da će država sa svoje strane preduzeti razne mere da bi povećala bezbednost naših najmlađih sugrađana i uopšte građana Srbije. U sklopu toga se sprovode vrlo jasne akcije na sprečavanju huliganstva i onemogućavanju onima koji smatraju da imaju pravo tako da se ponašaju na ulicama i nekim drugim prostorima gradova u Srbiji. Sprovedena je jasna akcija koja treba da spreči mogućnost prodaje narkotika svima, a opet najviše najmlađima.